da vidim šta moji kreativci rade. Hvala, hvala, hvala. Nema veze. Šta? E, svašta smo pripremili. Ovako. Ovde ima stvarno dosta koraka. I moram da priznam da su mi Maja i Ivana, naše koleginice koje rade sa nama, dosta pomogle, zašto se oni bave lutkarstvom. Nije da ja nemam strpljenja, ali stvarno imaju neke, da kažem, fore koje su toliko jednostavne, a na kraju to ispadne kao da je milion dolara. Pravimo patuljka. Ja ću vam pokazati neke korake. Isto da bi shvatili o čemu se radi. Recimo, samo da kažem da je patuljak toliko lep da jest. Nećete moći da verujete. Znači, iznenadit ćeš se. Kao da je živi patuljak. To je u stvari kugla stiropor kugla. Tako je. A ovo preko? Čarapa ženska. Čarapa ovdje ženska. Se stavi malo vate. Ovo je nos. Tako je, nos. Veže se. A ovo je... Čekaj, kako je zalepila, stani se. Ne. Pa vidiš, može... Konac je zavrne se. Može, da. A ono je šperadlice. Tako je, može konac, može kako god. Dobro. Može bukvalno i kuglica, ona bela, ona je kao pom-pom što ima. Ma i može se zalepi kao nos. Da. Zalepimo gluganom bradu. Gluganom bradu, dobro. Znači ja moram da ispoštujem kako su mi one sve objašnjavale dok smo radili. Ova brada koju vidite sad je u stvari ova. Ovo? Da. A gde ste to kupili? Kako ljudi da kupe? Pa to sve ima, mogu da kažem, onim kineskim radnjama. To je super. Bukvalno ima sve, s tim što smo mi ovu bradu peglali. Zašto ste peglali? Pa da izgleda ovako. A, da bude ravna. I vezali smo dve mašnice ovdje. A ste više išli brkove ili? Da, da. Vi ste stvarno? Da. Jo, vi ste genijalni. Znači, kad smo to završili... Da, do sada, ovo bi čak i ja mogla da napravim. E, ovako. Ovo je telo. I to je isto stiropor. Dobro, jedna kugla isto. Tako je. Stavili ste ovdje preko nešto crveno tkaninu. Pa isto tkaninu, znači vi izaberete u stvari koje će boje biti garderoba. Dobro, gumica. I isto se veže gumicom ili zalepimo. Dobro. I ovdje sa strane dodajemo ruke. Isto od tkanine. Isto od tkanina, može filc, može hamer, šta god imate se napravi, isto tako i sa druge strane. Dobro. Dozvoli meni, ti držiš to. I onda bukvalno to spajamo ovako. Ispod, evo vidite. Već to otprilike počinje da liči na patuljka. Ja mogu da zabodem neku čačkalicu? Pa može, može, tako se ispaja. Ili isto lepkom? Pa može da se lepi, a može i ovako ražnjić. Samo da mi njega... Samo da vidim koliko će to biti dojeno. Sad mi radimo to sve na licu mesta. Dobro. Čekaj da sam uvidim. Moram samo da držim na jedno mesto. Može, izvini. Probušimo. Dobro. Hoći ti? Ne, ti bolje. Dobro. Sad držiš vrsta? Držim. Ovo je... Malo komplikovanije, ali se isplati. Evo ovako. Samo okrenemo ruku da mu bude ovamo. Ovako. Da pređemo na drugi deo, a to su noge. Dobro. Noge pravimo u ovom slučaju, pošto je mali patuljak, od onih rolni za toalet papir. Odlično. S tim što smo mi njih isekli, jel vidite? Da. I suzili. Suzili samo, dobro. Tako je, da bude ovako manji prečnik. Šta radimo dalje? Ja ću skloniti ovo. Uzemo neko platno i recimo da napravimo čarape. Znači gluganom. Zalepimo, ja sad to ne moram da lepim, ovako ću da pokažem. Imamo parče kartona. Stavimo. Hoćemo ovdje to da radimo, dajde. Može. Ćemo ispred da vidi svi. Može. I šta uzimamo? Opet nam treba stiropor. Njega zalepimo. Ali si ga prepolovi na pola. Tako je na pola, da, izvini. I stavljamo ovako, zalepimo sve. Sad mi treba još jedna ruka. Šta treba? Ti treba ovo ili pa da, šruba? Recimo to. I materijal, da. Preko. Da dobijemo ovde, cipelu. Da. Tako je. Kada to zalepimo, evo ga, to izgleda ovako. Znači to je isto tako to. Je. Znači jedno si stavio da. Preko dole, a drugo si obmotao oko kao nogice. Tako je. I onda nam ostane samo da bukvalno ovako kako jeste i sečemo i mi dobijemo cipelu sa nogom. Aha. Znači razumeš. Nakon ovoga kako se sada, ovdje okolo isečeš tako je. I dobiješ... Pa to ništa nije teško. Tako napravimo dve, dodamo kapicu. Ajde. Ovde, znači njemu se oči i ne vide, da vidiš. Znači on je bukvalno, da kažem, malo i pospan. Dodamo noge, pantalonice, ali hoćeš reći kako izgleda ceo? Čekaj sam malo ovako, trebaju mi dve nogice ovako. Da. I zalepim to isto nekim lepkom, ovako. Dodamo pantalone. Da vidim dalje, kad je gotov. Ali, vidi, reci mi kako ti se čini gotov. Jako lep. Kako je sladak, mali i veliki. Ali završit ćemo i malo. I jaj, što su slatki. Ovom ste stavili ovdje malo dugmiće. Tako je, pa ima, evo ti vidiš, i on ovdje ima sve spremno za pantalone, za tregere, za sve. Završit ćemo i njega, pa će biti u studiju zajedno.
koliko su slatki ljudi. Vi ste genijalci ove godine. Ne znam što se vama desilo. Oni su predobri. Bili su oni dobri prethodnih godina, ali ove godine ste nadmašili sami sebi i sve druge. Oni imaju neki šal, vidiš ovo neke fletine. A to je za šalio. Mislim, vi posle možda dodate detalje koliko hoćete. I treger, i dugmad, recimo kajš. Božanstveno. Ovo oko nogu, znači se bukvalno samo pusti i zalepi. Između izgleda kao šorc. Hej, a znate vidi koliko ovo košta po prodavnicama? Jeste. Mnogo je lep, stvarno. Ali stvarno moram da naglasim da su Maja, bez Maje i Ivane ne bi izgledao ovako, jer oni se stvarno time bave dugo i sve te neke cake male, evo, pogledaj uši. Ali su nam otkrile sva ta cake, da to što nije... To je niko komplikovano. Ali ovo je stvarno u radnjama, kad pogledaš u izlogu, odmah znaš da je preskupo. Jeste, jeste. A evo vidite da to uopšte nije toliko teško. Možda ga spustimo dole. Može, može. Negde ispred. Imate još, jel? Ima, Marina. Da, mnogo je lepo. Ajde, evo, moje nije tako lepo, ali nije ni loše. U principu se pravi od letvica, vrlo je jednostavno. Trebaju vam letvice neke uže, neke šire. Treba se kupirao na metar i po dva, tako nešto. I seče se, bukvalno može jednom najobičijom testericom da se seče, znači može i ja možemo to da uradimo. U svakom slučaju, znači, neku smo dužinu odredili, ovo je nekih 60 centimetara. I mi u stvari pravimo jedan salak koji će biti ukras, može da stoji ili na polici, ili na prozoru, gde god hoćete, na stolu. U svakom slučaju, od ovih tanjih letvica, ove će da isečemo više ovih delova koje ćemo u stvari da nam služe da ispišemo ho-ho-ho. Sad ćete da vidite. Ho-ho-ho, kao Deda Mraz. Da, ovo su u stvari kao sanke Deda Mraza. Vidiš? Dobro. A o će nam biti ove kugle. A to je o. O pravimo od kugle. Da. To je kugla koja može da se ukrasi opet nečim, a ovo ho-ho-ho, ovo se lepi... Sve se lepi na tu donju. Da. To sad kad se ovako zalepi, imamo 3H i 3 ove kugle za O, znači ovo nam je H. A ti lepiš tako, ovaj donji deo samo? Da, u donjem delu, ovako H, pa onda ide kugla, pa opet H, pa kugla, pa H, pa kugla. Znači ho, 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 od kugli i ovih... Da. I evo ga, da vidite. Jako je lepo, ovo su i lepše kugle. Baš je lepo. Da. Pa ja hoću to sve. Sve mi se sviđa ove godine što pravite. Pa moraš da staneš u red. Ne možeš ti sve da uzmeš. Vi da otvorite prodavnicu, možete da se javite na Instagram, Vesina na istoriji. Nikad se ne zna. Evo, pogledajte. Pa ćemo. Srećna nova godina. Hvala.